Ajde. Gledaj, ovo je iluzija sa kartama. Šta je bitno, brate? Bitno su 3 pravila veoma, zato što je komplikovan trik, neću da vas zbunjujem. Ovo je vrh špila uvek. Ovo je uvek dno špila. Znači nije bitno da li su karte okrenute ovako, ovo je uvek dno, ovo je uvek vrh špila. To je pravilo broj 1. To je pravilo broj 1. Pravilo broj 2. Dvojka je moja karta. Sve druge karte, možeš da uzmeš dvojku, ne možeš da diraš. Opa. Dvojku ne možeš da diraš. Može? Može. Ne znam šta se to desi. Znači, izaberi koju god hoćeš kartu. 10 srce. Može? Lepo. Znači, 10 srce je tvoja karta. Sad dolazimo do 3. pravila. Možda se ja domaćim, čovjek. Tvoja karta uvek ide na vrh. Moja karta uvek ide na dno. Znači, dno je dole, vrh je gore. Sad ćemo to i da uradimo. Znači, dvojčica moja ode na dno, tvoja 10 ide na vrh. Znači, 10 je na vrhu. Osim ako, pa sad ovo, ne puknem prstima. Moja dvojka dođe na vrh, što znači da dole mora da je tvoja 10. Nice. Ali ja sam ti rekao, 3. pravilo. Tvoja 10 je uvek na vrhu. Ovo je samo iluzija. 10 je i dalje na vrhu. Znači, moja dvojka i dalje na dnu. Sadaš, 10 na vrhu, dvojka na dnu. I uvek je tako. Dvojka na dnu, 10 na vrhu. Osim ako ne puknem prstima i 10 dođe na dno. Ali opet ti kažem, to je opet iluzija. 10 je i dalje na vrhu. Kako? Brate! Dvojka je na dnu. Pa ne znam. Ajde.